Fudbalski klub Feniks je počeo sa radom pre samo 3 meseca, već broji oko 80 članova svrstanih u nekoliko uzrasnih kategorija. Odlični uslovi za rad u sportskom centru koji klub poseduje, teren sa veštačkom travom u balonu i otvoreni teren, samo su olakšica za realizaciju zacrtanih programa i ciljeva. Bojan Jorgačević, bivši internacionalac, svoju uspešnu golmansku karijeru zamenio je trenerskom, pa sada rukovodi uzletanjem šabačkog Feniksa na fudbalsku scenu. Sve je krenulo ne od nule, nego od -10, da kažem, ali brzo smo se snašli. Imam super ekipu trenera, dobri pedagozi, dobri treneri, dobri demonstratori. Broj dece nam pokazuje da treba nastavimo samo ovim putem, uzlaznom putanjom i da probamo da kažem tamo negde posle marta da već imamo, da brojimo preko 100 članova. Hteo bih da pozovem i druge roditelje da dođu, da pogledaju treninge, da vide kako to ide. Mislim da smo napravili jedan profesionalni nivo ovde rada sa decom i opet kažem, volio bih da se svi roditelji u Šapcu i širom Šapca i okolo Šapca odazovu na ovaj apel i na poziv da dođu da vide kako deca treniraju, gde treniraju, kakvi su uslovi. I onda naravno po njihovom nahođenju i po njihovoj volji da upisuju ili ne upisuju decu kod nas. Rad, red i disciplina su prvo što smo zapazili na treningu, a stručni rad se realizuje uz pomoć najmodernijih rekvizita. Svako dete poseduje i sportsku opremu kluba koju dobije pri dolasku bez ikakve nadoknade, što daje posebno visoku ocenu za celokupan utisak. Pored Bojana Jorgačevića, treninge vodi i trener Filip Vićentić uz podršku nekoliko mladih stručnjaka. Imamo odlične uslove za rad, takmičemo se u zimskim ligama u okviru SOS Lige budućih šampiona, posjedujemo odličnu infrastrukturu od jednog balona koji nam je trenutno na raspolaganju, otvorenog trenera sa veštačkom travom, mini dimenzija, u radu je novi balon i veliki teren što nam zaista pomaže da možemo sve trenažne aktivnosti da sprovodimo na po planiranom planu i programu. Deca su zadovoljna onim što im ovaj klub nudi, a njihovi komentari to potvrđuju. 10-godišnji Mladen Grujić iz Krupnja 3 puta sedmično dolazi na treninge i putovanje mu ne predstavlja problem, jer fudbal je ono što voli. Nije teško dolaziti ako volite fudbal, a u Feniksu je sve lepo, dobri smo drugari, sve je super. Su dobri uslovi za rad? Da. Jesu. A da li su treneri strogi? Pa, zavisi kako kad. E sad, pošto pretpostavljam da već igrate i neke utakmice, šta je ono što krasi baš tim kad odete na utakmicu? Pa, krasi nas pas igra. A da li ste dobri drugari? Da, jesmo. U Feniksu nam je baš lepo i zato što je dobar klub. Da li je teško? Ne. Video se lepo radi ovde. A iz kluba sam došao. Da li si pre negde trenirao? Jesam, trenirao sam. Ovde isto? Ovde isto, ali nije ovaj isti klub samo. Sjajna atmosfera i sjajni smo drugari. Volim ovaj tim i prešao sam zbog trenera Fiće. Znači stručni rad i neko s kime ćeš raditi je presudilo. Šta najteže pada na treninzi? Pa najteže ponedeljak zato što da radimo kondicionalni trening. Pri klubu radi i golmanska akademija koju pored Bojana Jorgačevića vodi Milan Stojković. Svakodnevno svoje treninge pojedinačno rade golmani iz raznih klubova iz Šapca i okoline i to svih uzrasnih kategorija. Sportski centar Feniks će uskoro biti bogatiji za još jedan teren sa veštačkom travom u novom balonu, kao i veliki otvoreni fudbalski teren. Pojedine selekcije kluba će na proleće startovati sa takmičenjem u zvaničnim ligama, dok će oni najmlađi nastaviti učešće na turnirima širom Srbije. Evo nas u studiju. Kao što sam rekla, imamo dosta gostiju večeras. Ovaj prilog je naša uvodna priča. Moj prvi gost večeras, Bojan Jorgačević. Dobroveče i dobro mi došao u A-Sport. Dobroveče. Čast mi je, počastovan sam što ste me pozvali. Drago mi da sam prvi put u vašoj emisiji. Htio bih da pozdravim i tebe, Tanja, i sve tvoje gledalci i gledalci televizije Jasno. Nekako smo se dugo pripremali za ovaj razgovor i konačno smo došli do slobodnog termina. Pune ruke posla, Bojane, za tebe zaista. Ja sam nekoliko puta kroz priče o fudbalskom klubu Feniks prosto rekla
koliko je to nešto novo u ovom gradu. Evo, to smo čuli i sad u ovom prilogu koji su naši gledaoci mogli da vide, ali ono što je najznačajnije jeste da od pre tri meseca Feniks ima jednu svoju priču koja je takva kakva jeste, dosta posla za tebe nakon okončanja fudbalske karijere. Posvetio si se radu sa mladima, tri meseca, 80 dečaka u klubu. Pretpostavljam da puno radiš, ali da kada vidiš ovu decu i kako sve to ide, ipak je to ono zbog čega si ulazim u sport. Jeste, tako je. Prvo ti se zahvalim na lepim rečima. Igrom slučaja, neki moj plan od početka kad sam došao u grad Šabac nije, da kažem, nije se razvio kako treba. Neka moja ideologija je bila drugačija. Iz tog razloga smo se mimo išli sa nekim idejama i sa nekim, da kažem, vizijom nekom što se tiče uopšte fudbalskog kluba. Razišli smo se sa OFK Šapcem, oni su ljudi otišli na svoju stranu. Ovom prilikom im želim sve najlepše. Mi nastavljamo nešto što sam ja zamislio od samog starta, našu priču, poseban klub, fudbalski klub Feniks. On će naravno rasti u sportskom centru Feniks. I mislim da ćemo napraviti pravu priču. Ja imam jednu dobru viziju, jedan dobar projekat kako pomoći mladoj deci, kasnije malo starijim momcima u tom nekom njihovom putu gde bi našli sebe prevashodno. Ja kažem, cijela moja vizija što se tiče fudbalskog kluba i svega ovoga što radim u sportskom centru Feniks je ta da deca prvo se sklone sa ulice, da se pomere od ružnih slika, svakodnevnice neke, ne samo u gradu Šapcu, nego kažem generalno u našem društvu. Može da vidite razne stvari gde maloletnici imaju dodira sa alkoholom, drogom, učestvuju u nasilju, gde stvarno ne vidim neki drugi spas osim u školstvu i u sportu. I iz tog razloga sam i ušao u celu ovu priču, nešto zbog mog detinjstva gde nisam imao neku pomoć od nekih drugih ljudi, od starijih ljudi, a pre svega što volim decu. Ja sam imam četvoro dece, tako da jednostavno deca su moj život i došao sam ovde, eto igram slučaj u Šabac, nikad ne znaš sudbina gde te odvede da praviš neku priču. Ja sam došao ovde, moja želja i cilj je da kroz ovu decu, trenutno ih imamo 80 i nešto, ne znam tačan broj, postojimo nepuna tri meseca, znači to ide u dobrom pravcu. I mislim da samim postojanjem mog fudbalskog kluba i sutra daće Bog akademije, zavisi kako se budemo razvijali, mi decu sklanjamo od jedne ružne stvarnosti u neki bajkoviti svet gde uz edukaciju, školstvo, kad kažem školstvo, mislim da mnogo smo apostrofirali priču na ukoliko nisu dobri đaci, neće trenirati kod nas. Jednostavno neće biti deo naše priče, pogotovo apostrofiramo celu priču kako se ponašaju van fudbalskog kluba, jer meni je bitnije da moja deca iz mog fudbalskog kluba prezentuju moj klub negde tamo, kad su van cele priče. I da nas ljudi poznaju po tome kako su deca disciplinovana, jer ipak mislim da je edukacija dece na pravi način i nekako kako oni prikažu, kako se prikažu negde tamo, je tvoje ogledalo kako ti radiš u klubu. Kad kažem edukacija i kroz školstvo, ne mislim samo da kontrolišemo ocene i ne znam ja šta. Ja hoću da jednog dana kad deca izađu iz moje akademije, da su potkovani engleskim jezikom ili francuskim, imat ćemo u sklopu centra, dolazit će privatni profesori gde će im predavati, gde oni već sa nekih 16-17 godina budu spremni što se tiče sa sportske strane, znači edukovani fudbaler, da bude edukovani i sa jezikom gde bi se lakše snašao i adaptirao u nekoj priči tamo kad ode negde u inostranstvo ili u neki naš veći klub, pa odatle dalje tamo.
Što se tiče cele ove moje zamisli oko samog fudbalskog kluba, apostrofiram i pridajem veliki značaj tome da bude, da ne bude jedan trener po godištu. Znate, mi trenutno imamo od 2002. 3. pa do 2012. Govorimo o godištima. I ne dozvoljam da mi na treningu bude jedan ili dva trenera. Ja radim takođe kao i trener uz saradnju sa Filipom Vičentićem, kojim je glavni trener. Imamo još tri asistenta, tri mlada momka koji su jako brzo napredovali za ova tri meseca. Zadovoljan sam, prezadovoljan sam kako rade i mislim da smo oformili jednu dobru ekipu. Na treningu se nalazi 4 do 5 trenera. Iz razloga što kad dete uradi vežbu na treningu, ne dozvoljavam da je jedan trener na terenu samo i onda on ne može da prekine vežbu da bi pokazao tom jednom detetu jer još, ne znam, 30 dečaka čeka na svoj red. Iz tog razloga postoje 4 ili 5 trenera na treningu koji izvedu to dete koje je loše uradilo vežbu, pokažu mu i onda ga vrate opet u pogon. I mislim da su se deca jako prijatno iznenadila i roditelji sami kako je ideologija kluba, kako radimo, kakva je vizija, i to nam daje samo vetar u leđe da nastavimo dalje. Ono što je meni interesantno, evo ti si dosta toga i rekao, ali s obzirom da si ti neko ko je igrao i promenio dosta klubova, ne samo kod nas, naravno i u Evropi i van, to tvoje neko iskustvo i znanje sa čime se sve jedan sportista susretne i kada je dobro ili kada je loše tamo negde, ovo o čemu si pričao, jedna zaista dobra priprema za ono što te momke čeka nekada, naravno one koji se odluče da se fudbalom bave profesionalno. Kakva je saradnja sa roditeljima i da li oni shvataju poentu ove priče? Jer moram da priznam, nekako je postalo veliko tržište fudbalsko kada su deca u pitanju. Tako je. Da vam kažem, mi smo napravili jedan pravilnik u klubu gde roditelj kad dovede svoje dete potpisuje neki predugovor, da kažem, sa nama koji traje 12 meseci iz razloga, zašto ugovor? Da se ne uplaši gledalci koji možda bi doveli svoje decu kod nas. Ugovor radimo iz čistog neke naše zaštite, jer opremu koju deca dobijaju kod nas, dobijaju potpuno besplatno. Kompletna sportska oprema. Znači, to se sastoji iz opreme za hotele, za dolazak na utakmicu, za dolazak na treninge, do opreme za treninge i utakmice. Govorimo o bukvalno o kompletnoj opremi, gde smo se mi na neki način zaštitili kroz ugovor da će dete da ostane tih 12 meseci kod nas u klubu. Cilj je da deca rastu s nama, da ostanu možda i 10-15 godina, pa tek onda da odu od nas. Samim tim ugovorom, kada roditelji potpišu da dovode svoju decu, uopšte se ne radi o parama, da vam kažem. Ja nisam ni ušao u celu priču da bi se obogatio. Nama je, ja mislim, najniža članarina. U gradu, barem koliko ja znam. Da li u gradu ili čak i možda i u regionu. Tako je. Recimo da ima neku, da sam se fokusirao na neku zaradu ili nešto. Ja moram čekam, recimo, da bi samo isplatio neku opremu po detetu, trebalo bi dete da mi bude više od godine i po dana u klubu. E, me razumete? Tako da ja uživam u tome što radim. I eto, ako sam ja našao mogućnosti da sam isfinansiram to nešto što bi decu učinilo srećnim, a rasteretilo roditelje, onda sam ih uslovio da me ostave na miru da radim sa tom decom i pedagoški i sa sportske strane. Roditelj uz taj ugovor, on potpiše i pravilnik o ponašanju roditelja, gde sam ja ograničio njih da prisustvuju treninzima u smislu ako će da komentarišu nešto ili utakmica. Znači, ostavite vi trenere na miru da rade svoj posao, pa ako ne želi roditelj da gleda i ne može da izdrži, a da ne prokomentariše nešto, onda se skloniš, pa dođi za 3 meseca, pa da vidiš šta smo napravili od deteta, je li to urodilo plodom ili nije. Ja svakom roditelju napomenem kad dođe da isključi te neke bolesne ambicije koje vlada. Ja sam roditelj, ja imam emocija prema svojoj deci, ne znam, dete mi trči kros u školi, ja hoću da pogrizim sve nokte i oznojim se više nego na treningu. Ja to shvatam, jer sam i sam roditelj. Ali opet im dam do znanja da ne treba da se mešaju u rad treninga, u vođenju utakmice, uopšte u postupanju sa decom. Jer vi kad osamostalite dete, dešavalo nam se recimo u početku
prvih ne znam koliko dana dok nismo potpisali te pravilnike sa roditeljima, da roditelj uđe zaveže pertlu detetu od recimo 10-11 godina. Mislim da to nema smisla. Deca moraju da se osamostale, otići ćemo sutra negde na neki turnir u inostranstvu gde roditelj neće prisustvovati, šta treba, dete mi ostane vezanih ruku unutra, e, ne znam da vežem pertlu, šta ću sad, gde je mama? E, me razumete? Naravno. Od tih nekih najbizarnijih i najsitnijih detalja smo krenuli i zasnivamo celu našu priču na nekoj gvozdenoj disciplini gde deca se pronalaze u tom nekom kolektivu. E, me razumete? Ne dajemo ni pet para na to čije je dete, da li je čovjek političar, da li je sportista, da li je iz neke branše, nebitno. Meni nije važno ko je roditelj, važno mi je kad mi dovede dete da se ja tom detetu posvetim, a ne da gledam kako će da mi prođe mjesec da bi ubrao neku članarinu i da, eto, prošlo je vreme, dete je bilo tu, izvinite, nije talenat posle pet mjeseci ili posle pet godina. Jer meni je veća satisfakcija i svim mojim trenerima koje sam zaposlio da od deteta koje nije talenat u tom nekom početnom stadijumu, da od njega napravimo, kažem, korektnog igrača. A da ne pričamo o deci koje su ekstra talentovana, pa to treba samo nadograditi. Sa decom treba imati strpljenja kao i sa roditeljima i Feniks postaje jedan familijarni klub gde se roditelji stvarno druže, gde su videli sebe i čak dolaze nam i ljudi koji nemaju decu u klubu da prisustvuju treninzima jer im odgovara da vide nešto novo, eto, da se dešava. O interesantne priče i ovog dečaka koga smo snimili, koji dolazi iz Krupnja na treninge i koji je vrlo posvećen, koji ne propušta ni jedan trening. Ja sam baš ovako komentarisala ta sreća njegova kada sam ga pitala, je ti to teško? On, ma kakvi teško, kad nešto volite, to nije teško, to dovoljno govori. To dete dolazi iz Krupnja svaki drugi dan. Znate, ja sam i pričao sa roditeljima, dajte da vidimo nešto, da prepolovimo troškove goriva ili ne znam ja čega. Neće oni da čuju. Dete voli i oni pronalaze svoju neku računicu u svemu tome. Ja sam ih pitao 10 puta do sada, jer nema neki klub pre Krupnja do Šapca da se dete zustavio. Ne, hoće ovdje i hoće ovdje. Dete nam dolazi inače iz Ofka Šapca, bilo je tamo, dolazi on, ne mogu grešiti dušu, i u Ofka Šabac dok smo mi radili zajedno. Tako da to nije ništa novo za ljudi koji poznaju to malo dete, ali njegova upornost i njegovih roditelja, posvećenost svemu ome je fascinantna stvar. Ono što je mene posebno, hajde da kažem, onako impresioniralo jeste upravo ta neka priča i roditelja, što je, moram da priznam, retko čuti da je neko toliko posvećen deci kao što si ti, i ovo o čemu si rekao da zaista na treningu vlada veliki rad, ali i posvećenost svakom detetu. Pored ovog dela ti radiš i sa golmanima, naravno, to je onako tvoj uži fah, to je golmanska akademija koja radi pri klubu. Čuli smo i u ovoj priči da imamo od onih najmlađih golmana pa do seniora. Jeste. Ja sam oformio jednu posebnu, da kažem, posebno odeljenje što se tiče golmana. Radim ja i Milan Stojković, koji je jedan od najboljih golmanskih trenera u Srbiji i na Balkanu, što se mene tiče. Inače, on moj bio lični trener i govorim na ličnom iskustvu. Od mene je napravio nešto, da kažem, nekog golmana koji je imao dobru karijeru i ima mnogo imena iza njega, stoji momaka koji su uspješni u tom poslu. Radimo 3 do 4 puta nedeljno, radimo sa svim uzrastima, bukvalno imamo ih od 5-6 godina do 17-18. Dolaze nam momci koji nisu pri fudbalskom klubu Feniks, koji su u drugim klubovima i u Šapcu i u regionu. Trenutno brojimo, čini mi se, preko 22-23 golmana za neka 3 mjeseca su nam došli iz drugih klubova, maltene. Tako da radimo punom parom. Ja, između ostalog, pored mog treninga u fudbalskom klubu Feniks, radim i tu Akademiju golmana, ali i učestvujem u celoj priči oko sportskog centra Feniks i posvetio sam se tome. Završavamo drugi balon, gledat ćemo do marta, aprila da osposobimo, da napravimo veliki teren gde bi igrali svoje utakmice, da ne dođemo u situaciju da moramo stalno da iznajmljujemo terene po Šapcu ili okolini da bi igrali prvenstvenu utakmicu. Ja sam
čini mi se da ću usposobiti sredstva i naći načina da napravim taj veliki teren gde bi deca, pored toga što treniraju u toku nedelje, u svojoj bazi da igramo i utakmice tu. To mi je neka želja. Tako da mislim da smo na dobrom putu. A sve na jednom mestu. Ja znam da onako radiš 24 sata dnevno. U toku su završni radovi na još jednom balonu koji uskoro treba da bude završen. Za 10 do 15 dana ja mislim da bi trebalo da otvorimo taj drugi balon koji će biti fascinantan, ogroman će biti. Znači, pravimo neku priču gde sutra, ako nam dođe neki klub iz inostranstva, da se ne postidimo, ni grad Šabac, ni najmanje, da se ne postidimo s uslovima koje možemo da pružimo nekoj inostranoj ekipi, a da ne govorimo o ekipama iz Srbije. A opet vam kažem, imam tu nekih par detalja koje bi mogao da rešim vrlo brzo. Razgovarao sam sa upravom grada da probamo da nađemo neko rešenje, da recimo, pošto smo na takvoj lokaciji gde je malo nepristupačno da se dođe, da dete dođe samo na trening. Pa nešto kroz neki dogovor sa gradom, probat ćemo da pustimo biciklističku stazu od Capital Parka do kružnog toka za Majur, gde bi deca mogla da dolaze biciklama i da se pusti jedna linija autobuska koja već ide do Capital Parka da produži samo isto do kružnog toka, gde bi deca mogla bez roditelja da dolaze na trening. Ja imam u planu da kupim i dva autobusa koja će prevoziti decu iz centra grada Šapca do našeg centra, gde bi rasteretili roditelje koji rade do kasno ili jednostavno taj naš vozač će imati punu odgovornost da doveze decu na odredište i posle treninga da ih lepo i uredno vrati na tu lokaciju. Ja sam sigurna da tebe čeka ovako još dosta posla. Pored svega toga, bit će tu i sale za fitness, bit će tu igraonice za decu, je li tako? Ima još dosta ideja koje treba. Sala za fitness je došla kroz ideju od majke koja dovode decu na treninge i gde bi možda i one našle neku, dok čekaju da se završi trening, da ne mora da žene gledaju trening, da mogu da odrade svoj trening u fitnessu. Idealno. Čak i za malu decu će biti igraonice i mislim da će se zaokružiti priča. Ono što je takođe, hajde da kažem, za svaku pohvalu jeste, evo, ovo kratko vreme, veliki broj dece, dobar stručni rad na prvom mestu, ali i sve ovo o čemu smo pričali, sve ono što sledi, kako pripremiti jedno dete da zdravo odraste pre svega, da bude na dobrom putu, a onda eto, ko bude želeo da nastavi svoju fudbalsku karijeru, ima neko ko će brinuti o njemu. Jeste, tako je. Ne znam da li smo nešto možda još zaboravili da je jako značajno, sem, evo, da iskoristimo priliku još jednom da kažeš po čemu je to Feniks različit, evo prilika da pozovemo roditelje, da dovedu svoju decu, da prosto vide da li je to što oni žele i da se onda odluče. Ja ne mislim da se Feniks razlikuje od drugih. Mi samo radimo nešto po meni što treba svaki klub da radi. To je da se posvetiš detetu maksimalno i sa pedagoške i sa sportske strane i da uvažiš svako dete, da mu priđeš ne ofr, nego stvarno da mu se posvetiš od jutra do mraka, gde kroz neki rad sa edukovanim trenerima dete može pre svega, što si i sama rekla, da izraste u pravog čoveka, a sutra ako će onda bude političar ili da radi negde na nekoj drugoj strani, mi smo odradili naš deo posla u smislu da smo ga sklonili s ulice. Eto, to mi je najveća satisfakcija. A da li će neko dete izaći iz naše akademije kao vrhunski sportista? Normalno da hoće, jer imamo ih puno i bit će ih puno. Ovom prilikom hoću da pozovem roditelje da dođu na nekoliko treninga, da vide kako se radi sa decom i ako im se svidi cela priča oko sportskog centra Feniks i fudbalskog kluba Feniks, da opet ne dovode decu dok deca ne prelome da hoće da dođu kod nas. Jer meni nije mi u cilju da mi roditelj bude zadovoljan sa uslovima kako smo, wow, kako sve izgleda super, jao, radite fenomenalno, a dete recimo da se je vezalo za neki drugi klub gde mu je ostalo srce sa nekim trenerom tamo ili sa društvom i onda meni dođe dete koje nije zadovoljno, koje je i dalje u tom nekom klubu sa srcem, a radi ovde zbog oca ili majke,
ja sa tim detetom ne mogu da napredujem. Znači, meni trebaju deca koja sama mogu da presude da li će doći u Fenix ili ne, a ne roditi. Naravno. Hvala ti puno što si izdvojio svoje vreme, što si večeras bio naš gost. Biće prilike, evo, kad se otvore novi tereni, da se ponovo družimo. Tako. Jednu stvar sam zaboravio, evo, izvinite što te prekidam, to je sekund samo. Htio bih da naglasim da sarađujemo sa ženskim fudbalskim klubovima u Šapcu i organizujemo često utakmice, prijateljske utakmice, turnire, gde i ta dečica suprotnog pola. Znači, i devojčice mogu da dođe. Tako je, svi kažu fudbal je muški sport. Ja sam bio u inostranstvu i znam koliko je to zastupljeno tamo. Mi apostrofiramo i to da imamo i žensku decu, ženske fudbalske klube da igraju u našem centru i da samim tim pomognemo malo i devojčicama i devojkama koje bi htjele da igraju fudbal, a nemaju uslove. Svi znamo kako je uopšte zanemaren fudbal, ženski fudbal u Srbiji. Ja lično pomažem i volim to što radim, da pozovem sve devojčice da dođu, da vide kad se organizuju turniri, kad se organizuju treninzi kod nas u centru, ne pod pokroviteljskom fudbalskog kluba Fenix ili sportskog centra Fenix, nego iz drugih ženskih klubova dolaze kod nas, mi im ustupamo terene sasvim besplatno i mislim da sa time pomažemo i drugi pol. U tom segmentu. Sjajno. Pa znači i devojčice i dečaci, svakodnevno u Feniksu možete dobiti sve potrebne informacije i sigurna sam da će vas onako tamo srdačno dočekati i svako ko pronađe sebe u toj priči je dobro došao. Bojane, još jednom hvala što si izdvojio vreme, što si bio moj gost. Hvala tebi na pozivu i vidjet ćemo se.